I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Ovdje sam pripremila pola kilograma svinjskog karea, a ovdje imam i pola kilograma svinjske plećke. I sada ću vam pokazati kako konzerviram meso u teglama. Meso presecite na komade koji mogu stati u teglu. Evo ovako. Tako ću presjeći i plećku. Meso smo pripremili, sad ćemo pripremiti mešavinu začina. Dodajem 2 kašičice soli. Dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i bibera po ukusu. Pa ću ove začine promešati. Zatim ću meso uvaljati u začine. Inače vi možete napraviti kombinaciju začina koju vi volite. Meso sam uvaljala u začine, pripremila sam tegle i sada ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Dodat ću počen belog luka. Sada u tegle stavljam meso. Vi možete napuniti teglu, ali pazite samo da na kraju možete da izvučete meso. Stavit ću po jedan list lovora. Zatim ću staviti po jednu kašičicu 9% sirćeta. I na kraju ću obrisati vrhove tegla da poklopac lepo nalegne. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Ovdje sam pripremila jednu šerpu, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu sada stavljam na šporet, uključujem i sačekajte da voda proključa. Kada voda počne da ključa, smanjite samo da struji. I to sve radite ovako s poklopcem. I kuvajte 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade i prekriti se krpom, pa ćemo vidjeti posle kako je ispalo. I evo tegle su se malo prohladile i ja ću sada otvoriti jednu. I sad ćemo otvoriti teglu. Ovo je znak da je tegla dobro zatvorena. I sad ću izvaditi meso iz tegle. I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Meso je izuzetno ukusno, možete ga jesti samostalno ili uz salatu ili uz neki prilog koji vi volite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram mesa od plećke i iseći ću ga na manje komade.
ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju i treba će nam za kasnije. Dve glavice luka iseći ću ovako na šnitice. I ovako isečen luk prebacit ću u činjenicu. Tri očišćene šargarepe iseći ću na kolutove. I isečenu šargarepu prebacujem u činjenicu. Tri krompira iseći ću na sitnije komade. I isečen krompir prebacujem isto u činjenicu. Sada ćemo začiniti meso. Stavit ću 2 kašičice soli, suvog začina 1 kašičicu, bibera stavite po ukusu, slatke crvene mlevene paprike 2 kašičice. I sada ću sve ove začine promešati. Sve smo pripremili, tu su i tegle i sada krećemo sa ređanjem sastojaka. Prvo, na dno tegle stavljamo luk. Još malo ću staviti luka u ovu teglu, inače tegle sam prethodno sterilisala, 15 minuta u rerni na 100 stepeni. Sada ređam meso. I slobodno malo pritisnite. I tako idemo u sve tegle. Sada dodajem šargarepu. Odozgo poređate da prekrije meso. Zatim opet idemo red mesa. I odozgo stavljam krompir. Isto slobodno malo pritisnite. I na kraju stavljamo meso, ali pazite, nemojte da prepunite, samo da ide gore do ovog gornjeg prstena. Takođe malo pritisnite. Sada ću u svaku teglu sipati po 2 kašičice 9% sirćeta. I na kraju ću rubove tegli prebrisati sa sirćetom. Da smo sigurni da nema nikakvih ostataka mesa, da tegla može lepo da se zatvori sa poklopcem.
U tegle ne sipam vodu, meso i povrće će pustiti svoj sok i zatvaram ih sa čistim i novim poklopcima. Sad će mi trebati jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu i poređati unutra tegle. Zatim ću sipati vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada krene voda da ključa, smanjite temperaturu, pustite samo da struji i kuvajte tako 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, tegle su gotove i sada ću ih izvaditi da se ohlade. I ovako izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. Ovako pripremljene tegle, kada se potpuno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i ovako pripremljene mogu da stoje i do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako ona izgleda. I sada ću je otvoriti. Ako čujete ovaj zvuk, znači da ste sve pravilno uradili. I sada ću ovo sipati u tanjir. Mogu da vam kažem da izuzetno lepo miriše i veoma je ukusno. I na ovakav način imate u svakom trenutku kompletan obrok koji možete napraviti kada imate vremena, a da ga koristite kada nema struje. Evo, pogledajte kako je ovo fantastično, meso kako je lepo raskuvano, krompir, luk, šargarepa, sve je izuzetno ukusno. Možete poslužiti uz vama omiljenu salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 pileća filea. Ovako na manje kocke. Isekla sam piletinu i sada ću iseckati 4 štapa celera. Iseckala sam celer i sada ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala šargarepu i sada ću iseckati 1 glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseckati 2 čena belog luka. Pripremila sam sve sastojke i trebaju mi sada 2 čiste i oprane tegle. Prvo ću u svaku teglu staviti belo meso. Zatim u teglu sipam seckani crni luk. Dodajem celer. Dodajem šargarepu. Dodajem beli luk u svaku teglu. Dodat ću kukuruza.
i dodajem grašak. Sada ću jelo začiniti, dodat ću po kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina i bibera po ukusu. Ako tegla želite da čuvate van frižidera do godinu dana, morate staviti kašiku 9% sirćeta. A ako želite tegle da čuvate u frižideru do mesec dana, ne morate stavljati sirće. I sada u svaku teglu sipam vodu. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle, ako ste stavili sirće, mogu da traju godinu dana i duže na tamnom i hladnom mestu. A ako niste stavili sirće, stavite tegle u frižider do mesec dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Jedino je tako procedura uspela. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!